Ako si baka, zastani na trenutak. Svaka baka može da pročita ovu molitvu za svoje unuke. Reci, verujem i Gospod će uslišiti. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, blagoslovi moje unuke. Poveravam ih tvojim rukama, čuvaj ih na svakom koraku. Zaštiti ih od svakog zla, vidljivog i nevidljivog, od lažnih prijatelja i opasnih puteva. Oprosti im njihove slabosti i grehe. Isceli rane njihove duše. Podari im mudrost, čisto srce i svetle oči. Učini ih hrabrima, da kroz duga vremena ne izgube svoj duh. Ako padnu, podigni ih. Ako plaču, uteši ih. Ako zalutaju, dovedi ih kući. Pošalji anđele čuvare da ih štite. Kod kuće, na putu i u snu. Ja ne mogu uvek biti sa njima, ali ti možeš. Ti si njihov štit, njihova snaga i njihova nada. Blagoslovi njihovu sudbinu. Oteraj zlo. I neka njihov život bude ispunjen mirom i ljubavlju. Ako veruješ da će Bog čuvati tvoju decu, napiši amin i podelio ovu molitvu sa drugima. On će raširiti svoja krila nad njima i bit će uz tvoje sinove kada ga voliš. Amin.